Danas pravimo starinsku pitu sa višnjama, baš onakvu kako je moja mama pravila kada sam bila dete. Miris ove pite me uvek vraća u detinjstvo, a verujem da će i vas podsjetiti na neke lepe porodične trenutke. Hrskava s polja, sočna iznutra, a idealna i kada vam treba neka posna poslastica. Dobro mi došli na kanal Nenina kuhinja. Danas zajedno pravimo jednu jednostavnu starinsku pitu sa višnjama koja uspeva baš svima. Za današnji recept bit će nam potrebno 800 g višanja, 150 ml ulja, 150 ml vode, može i kisela voda, 10 kašika šećera, 10 kašika griza, 18 kašika šećera za kore, treba nam šećer u prahu da pospemo gotovu pitu, 2 kesice vanilin šećera, odnosno 20 g za posipanje preko pite i pola kilograma domaćih kora. U višnje dodajem 10 kašika šećera i 10 kašika griza. Taj griz će tokom pečenja upiti sok od višanja, a pita će ostati sočna. U posebnoj posudi sjedinit ću ulje i vodu. Ovom smesom ćemo premazivati kore i ona će dati piti hrskavost. Za svaku jufku odvajamo po 3 kore. Prvu koru ću premazati u umućenom smesu. Preko posipamo 1 kašiku šećera. I zatim isto to ponavljamo i sa drugom korom koju ćemo staviti preko. Treću koru također premazujemo smesom. Posipamo šećerom. I na jedan kraj ćemo staviti pripremljeni fil od višanja. Uvit ćemo krajeve da fil ne bi curio. I umotamo. Pripremljenu jufku stavljamo u pleh na koji smo stavili papir za pečenje. Postupak ponavljamo sve dok ne utrošimo sav materijal.
Pite premazujemo ostatkom smese ulja i vode i posućemo vanilin šećerom koji će prilikom pečenja dati jako lepu aromu. Pitu pečemo u prethodno zagrejanoj reni na 200 stepeni, nekih pola sata, odnosno dok ne dobije lepu zlatnu boju. Pita se ispekla, poprskat ću je malo vodom i pokriti krpom, ostavit ću je neko vreme samo malo da se prohladi. Pitu ćemo sada da isečemo i potom ćemo da je pospemo šećerom u prahu. I to onako lepo obilno. To je to. Pita je spremna. Evo. Korica je hrskava s polja, a iznutra je jako sočna i bogata fila. Ako vam se dopao recept, zapratite kanal Nenina kuhinja. Ostavite jedan like i pišite mi u komentarima kako vi pravite pitu sa višnjama. Prijetno i vidimo se u sljedećem receptu.